Dobar dan, zovem zbog problema sa veš mašinom. Trebao bi mi majstor što pre. Dobar dan, naravno. Možete li mi reći adresu? Naravno, ja sam u centru Beograda, u Knez Mihajlovoj ulici. Znate li gdje je Kalemegdan? Da, znam. Kako da najlakše dođem do vas? Kada dođete do Kalemegdana, idete pravo Knez Mihajlovom sve do broja 22. U blizini je i poznata pekara. Ne možete da promašate. Zgrada je malo unazad od ulice. Ima velika plava vrata. U redu, zapisao sam. Šta je tačno problem sa veš mašinom? Pa, mašina je prestala da ispumpava vodu poslije pranja. Pokusao sam nekoliko puta da ponovo pokrenem ciklus centrifugi, ali bez uspjeha. Ne znam kako da ispraznim vodu. Razumem. Da li ste pokušali da proverite filter za čišćenje? Iskreno, nisam siguran kako to da uradim. Bojim se da nešto ne pokvarim još više. U redu, nema problema. Zvuči kao da bi mogao biti problem sa pumpom ili filterom. Najbolje je da dođem i lično pogledam. Kada bi vam odgovaralo da dođem? Što pre, molim vas. Imamo gomilu veša koje moramo oprati. Da li je moguće danas? Potrudit ću se da dođem danas, u popodnevnim satima. Zvaću vas pola sata pre dolaska. Da se ne biste zadržavali kod kuće nepotrebno. Hvala vam puno. Čekam vaš poziv. Nema na čemu. Vidimo se uskoro. Doviđenja, doviđenja.